Da. Simona, da sam vas zamolila večeras da svi stavimo ove bedževe Kosova i Srbije i biste pristali. Ne bi pristao. Ne bi pristao zato što to mislim da je jedan vid banalizacije jednog jako kompleksnog pitanja i da mislim da to nije način na koji se problem rešava. Mislim da je to način na koji se taj problem produbljuje. Dakle, završite šta ste... Pa, meni je to problematično. Stalno pozivanje na duhovnost, na ponos, na nešto, a onda kad se svede i dođe do suštine, znači, svi koji pričaju o tome, govore o tome kao teritoriji. Boško, vi ćete... Teritorija je, znači, nešto što je materijalno i što ne podrazumeva ljude. Znači, ne vidim... Znači, niko ne priča o to. Pa nije teritorija oranica. Teritorija su i ljudi, i livade, i crkve, i manastir, i pobogu. Pa naravno, ja sam ga već na jedan drugi način. A šta je to? Šta nećete pominjati? Znači, ovih 7 stvari ćete potpišati sve. Jeste. Šta nećete pominjati? Pa nećemo, mislim, sad ulazimo opet, znači, u neke teme, ali na mom... Po mom ličnom uverenju, po onome što sam vidio na vašem sajtu, jedna od ključnih vrednosti koja fali ovde je bila tolerancija. I to je jedna od tema koja je meni lično jako bitna, a na koju nisam baš naišao na veliko razumevanje na vašem sajtu. Primer? Možda zato uslovi se stalno i postavljaju neki. Pa vaša kampanja, ne mogu sad da se setim, ali striktno se vodi protiv, samo da se sad... Dobro, ali ajde da ne ulazimo to, znači, govorimo o ovome što je ovde večera, sa nešto što imaju na sajtu. Primjedbe na Dositeja Obradovića iz Kerlića. Sa kojom to prošlošću treba da raskrstimo? Sa ovom Miloševićevskom, post-Miloševićevskom, pred-Miloševićevskom, Stamboličevskom, Brozovskom, dok li ćemo ići... Odlična poenta, pa mi danas jesmo tu gde smo, zato što se nijednom nismo suočili sa prošlošću. Dakle, vi zagovarate da se suočimo sa količinom, kolikom količinom prošlosti, do kada? Vi biste rado uočili... Dobro, Siniša, ali da li ova metodologija sada, da li to liči... Naprijed. Ja ne mogu biti... A pravite vi razliku između nacionalnog stroja i Dveri? Da, da. Ali isto tako pravim i Link. Jel sam baš danas pripremajući se za... Jel sam danas baš pripremajući se za ovu emisiju na sajtu nacionalnog stroja, odnosno na zvaničnom sajtu gospodina Davidovića koji se zove Führer, našao saopštenje Srpskih Dveri gde se kaže da je to. Da su to organizacije koje rade na istanci. A jeste našli na sajtu Dveri saopštenje nacionalnog stroja? Nisam. Dobro. I to je razlog. Dobro, da. Ali te dve teme toliko nisu povezane. I to se toliko nameće. To je upravo nametanje te teme. Znači, ja ne mogu da verujem prosto da svaki put kada se pomene Evropa, znači, neko mora da insistira na Kosovu. Nego na čemu? Otimaju nam teritoriju. Dobro. Krše međunarodno pravo. Uništavaju kompletan pravni poredak kome sve počeo posle Drugog svetskog rata. Zato se jako bavite duhovnim životom i duhovnošću. To je problem. Mogu li da se nađu ne... Zaste, morate slušati himnu u školama, svuda. Znači, patriotizam je nešto oko čega se ne raspravlja. U Srbiji se jedino raspravlja oko elementarnog patriotizma. A zašto mislite ja nisam patriota? Jel vi mislite da ja ne navijam za Đokovića? Jel ja ne volim Beograd najviše na svijetu? Ja volim Egzit, ono kao. Mislim, ne razumem, ono, šta je to patriotizam? Šta? Pa ja ću vam to prevesti. Aktivno zalaganje za borbu za interese svoga naroda. Dakle, otadžbina. Patriotizam je javno, jasno iskazana ljubav prema vlastitom narodu i državi. To je, dakle, patriotizam. Plus patriotska dela. Ima takav stav da nešto nema alternativu. Uvek sve ima alternativu. Dakle, Evropa... Ima alternativu, da se izolujemo potpuno i se vratimo u 90. Ali to za mene nije alternativa. Ja ne čitam to tako kao vi, ja to mogu da branim. Kaže ESA, dobro, onda ćemo stvar potpuno simplifikovati. Dakle, vi dakle kažete da je Kosovo integralni deo Srbije. Ako sam sad dobro razumeo vašu intervenciju.
Ja kažem da je Kosovo ono što je želeo Vojislav Koštunica. Ne, ja... Manje od nezavisnosti. Kosovo... Pa vi... ...lokupna slika. Znači, mi kad kažemo Evropa nema alternativu, mislimo na to da se uspostavi jedan sistem vrednosti koji je ovde poprilično... Ajmo da preciziramo. Šta je to što hoćemo od sistema vrednosti da uzmemo od Evrope, a mi nemamo? Pa na prvom mestu kulturu. Jer, na primer, kada direktor javnog servisa lupa šamare momcima, to ne može se kaže da je to neka društvena vrednost. E, ajde sad kada... da ne pričamo o ljudima koji nisu tu, zato ne, što to prosto nije korektno. To nije priča o ljudima, to je priča o gestovima. Ako 40...